Ćao, Grujan. Ćao. Reci mi, kako se osjećaš pred večerašnje suočavanje sa Mimom? Čudno. Veoma čudno. Nismo se ni čuli ni videli od završetka sadržaja. Znači, niste pokušavali stupiti u kontakt? Ne, nismo. U stvari, od finalne one žurke, od tata. Kad smo već kod finalne žurke, šta se sve dešavalo sa Deniz? Ma, budalaština, malo smo se sprdali, videli bukvalno da je tu paparacu iznad i napravili foru, ali ljudi su to preozbiljno shvatili. Aha, vi ste to u stvari zbog paparaca uradili. Tako je, da. Aha. Reci mi, kako sad funkcioniše tvoj odnos sa bivšom suprugom i sa decom? Sa bivšom suprugom najkorektniji odnos imam, evo pričam kao sad s tobom što pričam, tako da tu problema nema. Što se dece tiče, non stop su kod mene, evo danas smo bili na pecanju, juče smo bili da vozimo rolere, da se igramo i tako. Da li ćeš težiti ka tome da se pomiriš možda sa njom? Ne razmišljam stvarno o tome sada, baš sam polupan što se kaže od celog ovog reality 10 meseci i uopšte ne razmišljam o bilo kakvoj vezi trenutno, pa ni o tome da se pomirim s bivšom suprugom. A šta ti ona sve reka kad si izašao iz zadruge? Šta ti najviše zamerila? Nismo iskreno ni pričali nešto mnogo o tome. Tako da ne znam konkretno šta mi zamera, verovatno mi zamera mnogo toga, verovatno ona to već prošla, prevazišla, pa eto sad kad smo se susreli više nema ni te mržnje u njoj, niti te potrebe da mi nešto prebacuje, jer ona je to prebrodila verovatno kad je bilo ono najgore. Reci mi, Mima je za jedan intervju rekla da je bila u komunikaciji sa bivšim dečkom Amarom nakon zadruge. Kako ti to komentarišiš? Pa dobro, to je njen izbor. Ja stvarno nemam problem s tim. To je devojka s kojom sam završio svaku priču. Ima pravo da radi šta god poželi pa i da se čuje s bivšim dečkom. A njen odlazak u Novi Pazar, da li misliš da je povezan sa tim? Zaista ne znam, niti mi interesuje. Važi, hvala ti. Hvala vama.